eksplozivno da počne ovaj nastup, što je meni jako drago, zato što sam ja i na sve došao velikim praskom. Ćale koji pukao kondom. Kad sam bio klinac, imao sam kjera, frica, nemački ovčar, čudno, stalno trčao na istok. Imao sam duše jednu dužu vezu, bili smo drugovi, onda sam ja rešio da dignem vezu na viši nivo. Dosta je živelo u podrumu. Prvi seks mi jako šjebo. Problem je kako tako mala stvar može da vas zezne tako jedna hemofiličarka. Veze postala klimava kada mi ispričala da je kao mala seksualna opštila s drugom. O tome njena porodica da uopšte nije volao da priča. Naročito ne njena albino denka. Veza kako ide, to je prilike kao kurva iz Bangkoka. Što idete dalje, to postaje sve interesantnije. Palila sam one mirišljave sveće i na one cveće, tako da je kuća delovala kao koncert Nirvane. Sedim u kafiću sa jednom devojkom, u stvari napijam jednu devojku u kafiću. Kad su mi pitali odakle dolaze najbolji kuvar, ja onako zbrzam i kažem sigurne kuće. Došao mi jedan dečko, Isak, i ja sam ga spojio s jednom palestinkom. Kad je čula da on jevre i norme pukla. Onda je on upoznao njene roditelje, otišao kod nje u kuću, sve ih iselio u svoju porodicu. Njegova ćerka se ložila na feng shui. Znate šta je feng shui? Društveno prihvatljivo opsesivno kompulzivno poremećaj. Rekla da se pakuje, ide kući, ja sam rekao spakuj samo bikini, onako je vrelo u paklu. I onda kad je bila na vratima, ja setio svih naših trenutaka i povikao sam, stani! Stani! Ibar, vodo, Ibar, vodo.